Čekaj brate, to mi ovo nije jasno. Ljudi su stari počeli, šta? Nije razum. Ali prvo muškarci. Idemo odmah da budu se Balkanci odmah. Ja mislim da čekaju oni za bis. Kude? Ovi, Kudovi? trojkovce. Ne za bis, nego za ovaj... Junior bis. Junior bis. Za 12 sati, ja. A u Bikašini su glavu ti riječke, brate. U Bikašini. Tam cvili u pičku. Ovaj put neki štenci mi igrate do nema projekt. Ne bude ja koliko. Zavljeno Ne, onaj tek Teško se prodaje. Teško se prodaje. Stani brate. Ej. U izgorinu, ja ne znam to. Zadnje noge malo zadnje noge neko zadnje. Ti ga znaš, to je to najgore. Pa trebala srpska goniča. Ajmo se utinuti. Za sad. Generalno, kod oba psa mogu da se nađe neke slične zamerke. Ma to je već taj porečanski kraj. Kaže, moja greška, alo. Sorry, nemoj da misliš da sam namjerno uradio. Jer ti poznaješ svi Balkanci, da normalno je u tipu. A da. Znam, ali nema i negdje. I taj. Dobro, me opet ovaj će ja bih pisao ovo. A ovo je ide desno. Tu je naša sjeda. Mene opominješ, ja ti pisao tako. Nisam ovaj broj od sjeda. A ovo povinje. Taj će da dobije. Dakle, beš ovaj pas. Ovaj? Ovamo. Ne, ovo, iz voza. Znam to nešto, znam. Ubiti te. Već podvuku. Kolega sudija, kako ste? Evo ga prvi pred očima. Nije normalno. Tako ne upisalo. Možda upisalo, ali pa poslije izgleda. To je do zimu si imao 200 štenca tog jada. Ali nema da se sve jedno uradi. Ali nema... Ali se prvi novi sada? To je ono. Znači, ono što sam rekao za ovog psa, zadnji trap je prilično los, ostalo ćemo da zanemarimo. Ovo je sasvim u boljoj kondiciji, možda lošije nošenog repa, međutim danas je vidno bolje, sasvim je sam. Kruh. Ja vidim da ste i sati do Toliko dobro ne izgleda da vozi. Ima otvoren, on ga vodi na... Nula. Tri. Pa i Saša ima od njega, znam, prošle godine smo ga bili štenci mali. To je ovdje na tu vlaku što ne izgleda. Koji? To je malo zreklo. Aha. A nije, išao da vidi mali. Ima malo otvorenje. Ga dresira non stop, ja sam htio pitati, on ga napravio. To je da popriča neko, tebi izgleda.
Ja mislim, ne znam. Jebeš, ja moram da svoj prego ne bude polo. Čekaj, nije. Ja po meni sam isto. Oni idu u lok, samo Vidiš? u lok. Evo. Evo, vidiš? To ću vidjeti. Kenzo. Ponovo. A mene ne vidiš uranje, nemoj pačiti, nemoj pačiti. To si svi kjeti. Ne učio ga da se kreće. Počemo se kreće. Kad se stoji, to kad je kretanje ne vidiš. Sad ja držim me ti si zove. A i ova ženka isto ne boli. Jeste? Isto. Pojma nemam. Loši. I ovo isto ne boli, sve. Ne. Ali nikad ne boli. Nisu nešto. Ima govorim na to. Kad su? On će da vidi. Da garam. Slika je, zna, slika je. Ja sam svi slikao dobro. A i on isto dobro. Znaš, dobro. Vaš drugar, pa vidim da je zostavljam da je s vama da se... Ajde se gore lepši. Rušeni dan. Isus moj. I ovaj da mu pustite da tamo. Dobro lova. To mu je prvi kerski da igram. Sve šareri, pozdravi, ali Sve znači, neki. kad si zajče. Svi dobro Nema gone. trte matera, samo trte. To je dobro je. Vratimo Zadnju nogu, nogu zadnju sad. Zadnju. To. Evo bi masama. Treba, pali malo. Nije hranjeno cijeći. Nema tebe. Bez umire ga. Ne zna se ko je lepši, vate. Da li ti Rusa da odgade, vate. Ja. Ne mogu da taj konci se raduje ljudi. Ćemo da odlično. Ima posao. Ja, mnogo da se proizvodske vrate, neko je bati, raskupala vila. A malo še po 6. Sam da ga zovem telefonom, su plaši. Ne mogu. Ako se ne govorio kao me, mislim srce došlo u pete. Nema nešto, to je loše. Mnogo istežno. Rudao je. Ovako je loše. Realno, nema šta. Prva je ubedljivo najbolje. Ovo dove 3. Škabato? Gdje? Belčko, mala hvala. Da, boli ga kurac za sve. Porku mu dali. Ono više nema. Ne može se baviti. A, tamo. Pa da, oni dobijaju. Da. Pa je. Aha, pa zna. Sad se pokaže. Ne, drži gu. Drži ga na daljinu malo.
ovaj ne da je vodi. Ne znam, prvi put se nikad nije... VB, Tu treba da je vodi, na tu daljinu. I ona dobro radi. Ova prvi put iz druge, koji prvi put iz? Postavit ću. Stavio. Gledaj, gdje će? Prednje noge razgledaju. Tri koje srpskog liča moram da priznam da se Veli, koje ovako prednje kvaliteta noge. retko vide. Barabari, prednje. Čuti. Kod nas nema drugdje gdje ne gledate nego u Srbiji. Prednje noge. Baš mi je milo da se razno mladi Prednje noge. trikove koje su približno istog kvaliteta. Postoje neke male nijanse koje ja kažem uvek volim da prokomentarišem, ali neću da se verimo razno mladi. Ono što će te nijanse da odluče, to će da odluči koja će koja biti projekt razno mladih. Inače, u svom uzrastu sve su za maksimalno odlično ocenu. A prvak razno mladih danas je ovo. Petica, dobro, ajde, dobro. Ovo iskusni u ringu je. Da.